Divna Slovenija, ali i predivna Srbija, jedna od sigurno najlepših po mnogima delova Srbije, Veliko Gradište i Srebrno jezero, možda bude baš vaš izbor za ovo leto. Naš gost Zoran Radojković, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao ponovo, prošle godine smo najavljivali Srebrno jezero, jesi dobro? Dobro sam, hvala. Imam čast da i ove godine budem promoter turističke organizacije i opštine Veliko Gradište, promoter turizma Srebrnog jezera. Da, ja moram da kažem da si ti mene lično pozvao prošle godine da obiđem ovaj kraj uživo i ja sam bila tamo. I? Potpuno sam oduševljena prvo gostoprimstvom, prirodom. Nisam očekivala da će tako dobro da se provedem u Velikom Gradištu, jer je malo mesto, ali onaj park pored samog jezera je toliko lep i toliko lepo uređen. I ja to zaista preporučujem svim porodicama sa decom da prošetaju i do tamo i da jedno večer provedu možda na nekom sladoledu ili piću i u tom parku gde smo mi svi bili potpuno oduševljeni. Tako da hvala na pozivu i zaista preporučujem svim onima koji možda nisu isplanirali da negde otputuju van Srbije, a hteli bi negde ovde da budu, da izaberu Srebrno jezero. Draga Jelena, ti si veći promoter Srebrnog jezera od mene, a to je nama u našoj maloj, skromnoj opštini, ja sam sad kao Švajcarac, znači švajcarski ambasador uvek govori, mi smo jedna mala siromašna zemlja Švajcarska, naša mala, skromna, lepa opština je baš zadovoljna što ste vi ovo rekli, jer Srebrno jezero je sada ove godine još lepše, još čistije i ima još više manifestacija. Tu je i Dunav, tu je i reka Pek, grad je kao iz bajke, snimani su mnogi filmovi, serija, više od igre i tako dalje. Evo sad ćemo da gledamo, dok pričemo, uživamo u snimcima. A ja za to vreme dok gledamo, na primer, naš lepi grad, Veliko Gradište, mogu i da kažem par manifestacija. Može, kako ne. Evo sada 8. do 10. 7. je VIP Beach Master, šampion nad Srbije u odbojci na pesku. Naime, mi sad imamo novi teren na jezeru, taj teren je za muškarce, a u gradskom parku, malo dalje tamo gde si šetala, je za žene. Juče nam je bio Vanja Grbić, ja sam sa njim juče porazgovarao, on je jedan od organizatora u 16 gradova Srbije, igra se odbojka na pesku, to je sve i zbog sporta, ali i zbog zdravlja naše dece. On ima ideju da napravi jednu školu, sportsku školu za razvoj, pravilan razvoj kičme, stopala, tela dece i zaista ima divnu ideju i podržavaju ga mnoge opštine. To je manifestacija koja je u trajanju. Otvaranje kampa Teo 4. Naš proslavljeni košarkaš, a sinoć smo i pobedili, najverovatnije u finalu pobeđujemo, odlazimo na olimpijske igre, gospodin Teodosić u saradnji sa opštinom i međunarodnim organizacijama napravio je kamp za talentovane mlade košarkaše. Napravljeno je više terena. To je koštalo oko 200.000 evra. Naravno, opština je siromašna, ali smo se snašli. Pomogli su mnogi. Gospodin Teodosić je napravio jedan divan objekat i tu će biti smešteni naši najmlađi talentovani košarkaši. To je fenomenalna stvar. U ponedeljak u 19 sati bit će svečano otvaranje tog kampa. Carevčevi dani, evo ovaj gospodin koga donosim ove godine vama na poklon, vlasti Mir Pavlović Carevac i čuvena numera Svilen Konac ima u selu Carevac, koji je 5-6 km od Velikog Gradišta, svoje dane. To je kulturna manifestacija gde se promoviše sviranje narodnih instrumenata, naročito violine. Tako da se 15. dodeljuje i nagrada. Jedan proizvođač violina dodeljuje mladoj talentovanoj osobi violinu na poklon. Zatim letnja likovna izložba je 12. 7. Alaske večeri. To možete da dođete svi, koliko god vas ima, bit će čorbe da se potopimo. 22. 23. 7. Zatim TID regata, međunarodna regata koja kreće iz Nemačke. Stotine i stotine plovila dolaze i bit će gosti Velikog Gradišta. 30. 7. Zatim čorbijada u Ostrovu, to je ono selo Ostrovo, od koga je nastao u stvari fakultet. Faktički kad se spoji tamo kraj i kraj jezera, više nije ostrvo, ali ima svoje takmičenje u čorbijadi. Drugog je vašar, Cetilija. Znaš ono vašar, vašar. Pravi vašar. Pravi, ali pravi kao u Šapcu, a još bolji u Velikom Gradištu. Pasuljada je 6. Ja je vodim, bit će divno. Kuva se stotine pasulja, prošle godine je bilo preko 140. To se posle jede, peva,
poklanja Ramski sutorni pesničke večeri 13.8. i najnovije gitarijada. Prva gradištanska, velikogradištanska gitarijada 28. Stvarno? Da, novi bendovi koji nisu promovisani iz regiona, prvi put na onoj bini u parku pored Dunava će nastupiti 28. i naša turistička ponuda se završila Sila Festom, etnofilmovima, 28. augusta. Ja sam sad sve rekao. Nekoliko manifestacije, rekao ni popamtiti. Gde možemo sve to da vidimo? Na sajtu? Možete da vidite na sajtu opštine Veliko Gradište, koji je jako lepo urađen. Tamo možete da vidite i ovaj snimak koji je uradio jedan vatrogasac, zove se Neša, i poklonio je turističkoj organizaciji. Mi imamo jedan mali tim koji se bavi ovim svim akcijama i eto, moj zadatak je da to promovišem. I da pozovem Jelena vas ponovo. Na pravi način. Ja ću reći da nikako ne treba da propustite vožnju pedalinom po jezeru. To je bio baš onako jedan lep doživljaj, da se vidi jezero s one druge strane, gde su one kućice privatne i poseta bazenima. Imamo mali akvapark. Nije baš kao onaj u Jagodini, ali je lep. Divan je, čist i lep i ljudi vrlo ljubavni koji tamo rade. Imamo dobre restorane, tako je. Kod Neše, pa kod Brke, pa kod Dinčića, sve da ih pomenem. Nije to neka reklama, to su ljudi koji žive od sezone. Tako je, godinama tu rade, tako je. Ja sam srela neke prijatelje koji tamo redovno dolaze u kamp. E, nismo rekli, kamp postoji i funkcioniše. Da, to je možda način da se bude tamo, a blizu plaži. Jeste, i zatim imamo jedan turistički brod, Silver Lake, firma Silver Lake, koja isto ima svoje restorane, ima jedan veliki turistički brod na kome možete da organizujete neku svadbu ili da se vozite do Golubca, Golubački grad se renovira, uskoro se renovira i Ramska tvrđava. Znači, mi, Srbija, koji nemamo more, imamo Dunav, imamo Srebrno, to treba iskoristiti. A da ne kažem da imamo desetinu hiljada biciklista koji prolaze od Belgije, od Francuske i idu deltom Dunava i prolaze kroz Velikog Grada. Promocija pravih i lepih stvari tokom leta. Rekao si na početku siromašna opština, ali ono što može da se primeti kada se ide u taj kraj jeste da je taj kraj poprilično bogat, da ima jako lepih kuća, mnogo cveća i prosto je lepi sam put kroz tu prirodu dok se ne dođe do grada. Imamo i selo Pustiće u kome se gaji cveće. Pa evo ovako, mi smo siromašni kao opština, ali smo bogati pojedinačno, imamo mnogo gastarbajtera. Pa dajte da pozovemo te gastarbajtere, pomognu opštini. Pa oni su nam glavni potrošači, oni kad dođu, oni troše pare. E, dobro je, dobro je. Je veliki broj stanovnika, ne znam tačno, ali puno je u Austriji, Nemačkoj, Italiji i to se vidi po onim kućama kad se krene za Veliko Gradište, to su sve kuće od baš puno pare. Tako je, ne samo da troše pare tokom leta, nego da pomognu opštinu i na neki drugi način bilo bi dobro, ali dobro, ima vremena. Pa dobro, neki i pomažu. Dobro je, dobro je. Hvala mnogo. Pozvaćemo još jednom sve da posete prvo sajt Velikog Gradišta turističke organizacije gde će naći sve dodatne informacije, šta da obiđu, gde da budu, gde da ručaju, na koje plaže da idu. Mogu da se obrate turističke organizacije isto preko interneta koji nešto interese, da pitaju. Tako je. I to je jedan lep mali grad sa puno turista leti koji živi svojim posebnim životom. Hvala ti mnogo. Družit ćemo se mi još dok si u Beogradu. I imate otvoren poziv da dođete u gost. Hvala mnogo. Vidimo se ponovo. A vi ostanite uz nas. Za koji minut vodit ćemo vas na Gardoš? Leto na Gardošu počelo je sinoć.